Rusija će najverovatnije u februaru izvršiti invaziju na Ukrajinu, upozorava američki predsednik. Malo je nade za optimizam, odbili ste sve naše zahteve, odgovara Kremlj. Ko gura svet na ivicu rata? O tome, između ostalog, razgovaram sa bivšim ministrom odbrane i predsednikom Saveta za strateške politike Draganom Šutanovcem i liderom DSS-a Milošem Jovanovićem, predsedničkim kandidatom. Uskoro će biti zapravo kandidat za predsednika ispred koalicije NADA. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro. Ovdje pitamo i gledalce, dakle, šta vi mislite? Ko gura svet na ivicu rata, Amerika ili Rusija? Izvolite, uključite se, ovaj naš razgovor. Evo, dakle, evo, najprej za vas pitanje. A bolje, kandidat za predsjednika. Kandidat za predsjednika će posle, dobro, nećemo. Najprej vi, kako vam je izgleda trenutno zaista situacija? Da li je ona zaista na ivici rata, kao što to procenjuju brojni analitičari i političari u svetu? Pa situacija je izuzetno komplikovana. Iako nama deluje da je to negde tamo daleko i da ta neka Ukrajina negde daleko od Srbije, mislim da svi trebamo da budemo svesni da bilo kakvo vojno angažovanje dovešće do kolapsa ne samo Ukrajine, već i verovatno cele Evrope. Iz mnogo razloga. Činjenica je da još u nastanku Ukrajine, da je Ukrajina potpisala sporazum sa Rusijom, da su garancije dali Britanija i Amerika, i po tom sporazumu je Ukrajina praktično se odrekla svog nuklearnog naoružanja i isporučila ga Ruskoj federaciji uz garancije da će Ukrajina biti, da kažem, suverena država u granicama u kojima je priznata od strane Ujedinjenih nacija. Pre nekih 8 godina Rusija je praktično okupirala deo Ukrajine, to je Krim, i s druge strane dala je, da kažem, boost, što bi se rekao, treću dozu u Donjecku nekim pobunjenicima koji su napravili neku, da kažem, divlju vladu koja sada ima nekih 7-8% teritorije i zbog koje se spore i Ukrajina i Ruska federacija. Međutim, ono što je važno reći, znači u ovom trenutku, ukoliko dođe do rata, jedna stvar je vrlo jednostavna. Da li će se rat voditi na teritoriji Ukrajine ili na teritoriji Rusije? Niko ne može da kaže da je Ukrajina kriva ili Zapad za rat koji se vodi na teritoriji Ukrajine. Dakle, ukoliko Rusija vojnom angažuje se i uđe u Ukrajinu, potpuno je kristalno jasno ko je započeo rat i ko je u stvari otvorio Pandorinu kutiju u kojoj ne znamo gde će završiti. Druga opcija su pregovori, druga opcija je sređivanje odnosa. Ne, nego kad kažeš kako se bude vodio na teritoriji Ukrajine. A koja je opcija da se vodi na teritoriji Rusije? Ne postoji opcija da se vodi na teritoriji Rusije. Prvo što nemaju vojne kapacitete, nemaju vojne aspiracije. Činjenica jeste da u Ukrajini živi dosta veliki broj Rusa, ali ono što je takođe, treba se znati da u momentu kada Donjek postaje neka SAO, autonomna oblast ili već kako je zovu, čak imamo izbjeglice koji su Rusi, koji beže iz Donjecka, ne žele da budu u protektoratu Moskve. Da. E sad, postoji drugačije mišljenja koja kažu da zapravo Zapad gura Ukrajinu u rat. Jeste li vi bliži toj opciji? Da, postoji ta mišljenja. Pa ajde polako, mislim da ne treba dramatizovati situaciju, jeste posljednjih dana. I to, naročito u zapadnim medijima se gura ta priča kako evo Rusija koncentriše trupe. Ona radi te vežbe iz godine u godinu, čak i Zelenski pre nekoliko dana rekao zapravo se ne događa ništa što nije bilo i prošle, pretprošle godine. Dakle, postoji neka vrsta dramatizacije, ponavljam, prvenstveno u zapadnim medijima. Ja ne mislim da je to izvesno. Jeste situacija komplikovana, treba voditi računa, nama naravno niti bilo kome odgovara rat, ali tu treba razlučiti stvari na dva, da kažem, u dve ravni. Dakle, dva problema koje stoje i koja jesu i nisu do kraja povezana. Prva je ta situacija u Ukrajini samoj, gde tačno postoje veliki broj Rusa ili rusofonog stanovništva, dakle jednog i drugog. I tu imamo problem još od 2014. godine. Imamo pregovore u Minsku, imamo neku vrstu dogovora u Minsku. Ne slaže su tu do kraja, velike sile se ne slažu da li je to pravno obavezujuća linija, ali svejedno, to su pregovori koji su uspeli da zaustave tada borbe na terenu i koji negde podrazumevaju da se prava svih tih ljudi, rusofona i Rusa, zaista uvaže. Ono što se meni dopada posljednjih par dana, posljednjih 7 dana, 10 dana je bilo 3 vrlo važna sastanka i susreta. Bio je Macron sa Scholzom, nemačkim kancelarom, onda je bilo u ovom formatu normandijskom, takozvanom. Dakle, Francuska, Nemačka, Ukrajina i Rusija samo su bili savjetnici šefova vlade i države te 4 zemlje, su se sastavili. Imali ste sastanak video linkom Putin-Macron takođe. Ali na ovom prvom sastanku su Scholz i Macron rekli da se treba vratiti pregovorima i dogovoru iz Minska. I čak je Macron dobio neku vrstu obećanja od Zelenskog da se zakon koji je trebalo da donese ukrajinska vlada, ukrajinski parlament, koji bi onemogućio pregovore iz Minska da rezultat da se postigne, da će taj zakon biti povučen. Hoću vam kažem, znači imate taj deo prvi, to je
dakle, tiče se same Ukrajine i pozicije i Donbasa i Luganska i tako dalje. Ali mislite da je realna ova mogućnost koju kao vrlo verovatnu očekuje američki predsjednik Biden? Ne, ne, to je ono što me brine i zato sam bliže ovom tumačenju vašim. Dakle, nije vaš da ste pomenuli da postoji to tumačenje da Zapad polako gura možda Rusiju. Znate, Rusija je sada... Ukrajina. Sada Ukrajinu, a samim tim Rusiju, jer je cilj Rusije. Rusija posljednjih nekoliko godina, skoro deceniju, vrlo uspešno se okreće ka istoku i dalekom istoku. I u ekonomskom smislu i u saradnji i sa Kinom, gasni pregovori i tako dalje, odnosno dogovori. Njoj ne treba svakako rat na zapadnim granicama, a kažem se, to je jedan deo problema i nadam se da će se rešiti taj deo koji se tiče Ukrajine i stanovništva ruskog u Ukrajini. Drugi deo problema, prilično važan. Ukrajina, odnosno Rusija, ima svoje bezbednosne garancije i svoje bezbednosne potrebe. Vi ste nakon kraja hladnog rata imali nešto što je bila neka vrsta obećanja da se NATO neće širiti na istok. Ja mislim da Rusija prosto ne može sebi da dozvoli da ju NATO izađe na same granice. A videli smo da je NATO izdao također, Stoltenberg je izdao to saopštenje, gde su rekli da su oni spremni da reaguju ukoliko Rusija bude vojno intervenisala. Vidim da je sada najnovija vez da su Amerikanci ponovo upozorili, pozvali svoje građane da hitno napuste Ukrajinu. Dakle, traže evakuaciju svojih. Ali je ponovljena. Ponovljen je taj poziv. To je taj tip dramatizacije, ali izvinjam se. Svakako da se stvari dramatizuju, ali da budemo jasni, prvo NATO ne može po svom statutu da interveniše na način da štiti Ukrajinu. Ukrajina nije članica NATO-a, samim tim... Osim ako ne prekrše svoj statut, jel? Tako je, ali koliko razumem, ne postoji interesovanje u samom NATO-u da se vojno suprotstave. A zašto onda ovo saopštenje da su spremni da reaguju? Pa oni trenutno i reaguju. Oni trenutno pomažu ukrajinsku vojsku u reformi, pomažu u naoružavanju, pomažu da se stvari negde izbalansiraju, da se time destimuliše ruska strana da napadne. Ali opet da se vratimo na početak. Ko koga provocira? Sve su to stvari koje su sklone spinovima, teorijama zavere, ali ukoliko ruske trupe uđu u Ukrajinu, vrlo je jasno, precizno ko je izazvao sukob. Ukoliko ukrajinske trupe uđu u Rusiju, bit će isto jasno. Dakle, nema tu nikakve dileme. Možemo mi da pričamo sada šta se dešava iz zatvorenih vrata, ali mi da se podsjetimo, u Gruziji je također ruske snage su ušle na silu. Isto je bila olimpijada u Kini u to vreme. U Pekingu je ovo sad olimpijada opet ponovo u Kini. Ušli su u Moldaviju isto na silu, rasporedili su svoje snage bez poziva država tih, kao što su sad u Kazahstanu bili, ali na poziv tih autoritarnih režima. Dakle, Rusija ima određene pretenzije prema nekim, da kažem, bivšim sovjetskim republikama i taj neki ruski svet koji čak i patrijarh ruski pominje kao zemlje sovjetske, odnosno zemlje carevine Rusije, pokazuje da imaju teritorijalne pretenzije na svoje susede. Ova priča o tome da Rusija ima, sada je ugrožena njena granica, da se podsjetimo, Rusija je bila lider Varšavskog pakta. Postavlja se veliko pitanje zbog čega su sve zemlje Varšavskog pakta napustile Varšavski pakt i ostala je samo Rusija sa zemljama koje su na istoku. Zbog čega svi koji su bili u istoj državi kao što je Ukrajina i ne znam više baltičkih zemalja i tako dalje su napustile Rusiju. Šta se dešava u stvari sa tom državom u koju svi saveznici pre ili kasnije napuštaju, a oni pokušavaju na silu da ih zadrže. Dakle, to su stvari vrlo jednostavne da banalizujemo koliko vas napusti jedna žena, druga žena, treća žena, onda možda se raspitate da niste vi negde u krivu, možda imate vi neki problem, nemoguće da su svi ti sve te gospođe ili žene kako ćete bile u problemu. Jeste smešno, ali banalizujem pošto se u tim teorijama zavere svašta se banalizuje. Da, ali sad poredite nešto što čini mi se nije baš uporedivo. Nekadašnji Sovjetski savez i današnja Rusija. Grešim li ili šta vi mislite? A zašto mislite nije uporedivo? Znači, svi su napustili Sovjetski savez. A dobro, ali kad je to bilo? Pa, 90. godina. Pa da. Sada žele da se priključe, znači, Varšavski pakt još više. Sada žele da se priključe zapadnom svetu. Žele Evropsku uniju, neke od tih zemalja žele i NATO. Vi sad na silu želite da isprečite zato što vam dolaze na granicu. Pa na granici su vam bili i ranije. Zašto ih niste zadržali da budu s vama i zašto su svoju vojnu napustili a nisu želi da ostanu s vama? I to je suštinsko pitanje. I na kraju dana, da se ne lažemo, mi sad govorimo da li će biti eskalacija ili neće. Ja bih volio da ne bude, naravno. Ali ruski građani ili ruski narod već plaća cenu. Znači, rublje je pala u posljednjih mjesec dana, 10, 12 ili već ne znam koliko tačno posto. Njima je zabranjeno da kupuju strane devize, što znači da se ekonomski Rusija nalazi pred kolapsom. I mislim da ovo pokušaju stvari samo da skretanja pažnje sa tog ekonomskog i prirodnog problema na problem nekih bezbednosti u kome uvek postoje stigmatizacija biračkog tela i podrške, naravno, jedinstvene Rusije. Slažete? Ne.
Ovo, u kom delu ne? Sad ću reći. Ovo poređenje onako jeste simpatično i na prvu loptu delu efikasno, ali zapravo nije tako. Stvari su komplikovanije. Tako bi se moglo reći da, ne znam, svi su napustili Jugoslaviju, pa smo to mi Srbi krivi. Nije. Bilo je to mnogo perfidnog delovanja tih drugih naroda i republika od 918. Znači, pa nadalje. Prva, druga, treća žena, dakle, vi se ne slažete s tim poređenjem, jel? Pa ne, to za žene možda i možda prođe, ali kad su narodi, istorija u pitanju, mislim da je, kažem, stvar nešto komplikovanija, da ne kažem mnogo komplikovanija. Ovo za NATO, neće NATO na Rusiju, tu se apsolutno slažemo, ali ne zato što NATO poštuje međunarodno pravo i svoj statut, to smo bili 99. godine, kad je izvršena agresija protiv Savezne Republike Jugoslavije, dakle protiv Srbije. Dakle, ne mare oni puno za međunarodno pravo, već to bi bilo uvertira u Treći svjetski rat, prosto nuklearne su sile u pitanju. Nije isto napasti Srbiju i napasti Rusku federaciju. Dakle, to uopšte ne sumnjam, ali ono što mogu da urade i sa to je zapravo još jedna tačka neslaganja. Nije samo pitanje da li će, ne znam, Ukrajina da izvrši invaziju na Rusiju, što je skoro nemoguće, ili Rusija na Ukrajinu, nego da će Ukrajina da krene na Donbas i na Lugansk, dakle na delove koji jesu u previranju, pošto je to država u previranju, sa delom naroda koji, s obzirom na zakone koji su tada bili doneti, ne poštuje centralne vlasti. Imamo, dakle, jedan status quo za sada i ceo ovaj proces iz Minska je bio usredsređen na to da se ti problemi reše. Pazite, Ukrajina može da odluči ono što radila Hrvatska 95. godine, što je bio zločin, što je bilo naravno protivpravno, to je da napravi etničko čišćenje. U tom slučaju ne vidim kako Rusija ne bi mogla, odnosno kako bi mogla da ostane po strani. Da, morala bi da reaguje, ko se misli sutra na Kosovo i Metohiji padne na pamet nekom ovom secesionističkom lideru da čisti sever. Šta radi centralna vlast u Beogradu? Mora da reaguje. Nema nikakve dileme. Pritom, nije poređenje, ovo je deo srpske teritorije i srpske države. I ono tamo je isto deo ukrajinske teritorije i ukrajinske države. Mora Rusija da reaguje ako njeno stanovništvo bude napadnuto. To su Rusi. Najvećim delom Rusi, manjim delom ljudi koji su u najmanju ruku rusofoni. Ajde sad ulazimo sad u te vrste finese. Možda je uporedivo sa Republikom Srpskom. Hoću da vam kažem, u tom smislu... Je li uporedivo sa Republikom Srpskom? U tom smislu, pa i tu je sve komplikovanje. Ali da ulazimo sad u to, hoću da vam kažem, postoji ta mogućnost i naoružava se Ukrajina, Zapad je naoružava, ne samo zbog eventualne, moguće ili možda željene invazije Rusije, nego možda da bi mogla da izvrši svoje ofenzivne akcije na delove svog stanovništva. Da, ali evo što je zanimljivo. To je nešto što bi bilo dobro da se kaže jasno. Ja mislim, bez obzira na ovu dramatizaciju sa Zapada, da stvari nisu. Ja neke svoje analitičare koje volim da pratim u Rusiji, oni su daleko od toga da misle da je Rusija uopšte ima volju da bilo kakvu agresivne radnje preduzima prema Ukrajini. Ali ono što svakako ima volju, to je da se izbori za svoje bezbednosne garancije koje su date još 90. godina. I to je manje više jasno. Imate niz svedočenja da je James Baker i mnogi drugi prilikom raspada SSR-a, odnosno pada komunizma, su obećali Rusiji da se NATO neće širiti na istok. I s druge strane, garancije za stanovništvo njeno u Ukrajini, to je proces u Minsku da se on poštuje. E sad, samo izvinjam se, isto tako postoje garancije koje su date 1996. godine Ukrajini, da ukoliko isporuči nuklearno naoružanje Moskvi, da će Moskva poštovati njen suverenitet. I ono što sad ovde kolega Miloš Jovanović nameće kao temu, odnosno kao aksiom, to je da bi sad Ukrajinci ratovali sa Rusima u Ukrajini. Da budemo jasni, znači i ljudi koji žive, koji su ruske nacionalnosti u Ukrajini, su Ukrajinci isto, imaju ukrajinske pasoše i oni su Ukrajinci. Dakle, ta teritorija koja je zauzeta nekim pobunjenicima nije teritorija eksteritorijal neka, nego se nalazi baš u samoj Ukrajini. I s druge strane, da budemo jasni isto, ne žive Rusi samo u Ukrajini. U Ukrajini žive pre svega Ukrajinci, ima ih preko 35 miliona i nekoliko miliona Rusa. Dakle, nije ovo pitanje sada da tamo 10-15% Ukrajinaca maltretira 80-90% Rusa, nego se stvar dešava upravo obrnuto. Dobro, a sad ono što je zanimljivo, glasila se ambasada Ukrajine, ne znam da li ste to videli, u Srbiji. Oni kažu da Kremlj pojačava svoju kampanju dezinformisanja, uključujući i Srbiju. Ali ono što je još, da kažem, interesantnije, pa ćete vi da mi kažete kako to ocenjujete, jeste da Rusiju, ambasada Ukrajine u Srbiji, upoređuje sa nacističkom Nemačkom. Tako je, kažu da je Ruska federacija trenutno moguće uporediti sa akcijama nacističke Nemačke u odnosu na Čehoslovačku, Poljsku i Austriju. Je li to ipak preterana sada kvalifikacija? Mislim da se tiče propagande kao takve. Preterano je, naravno, nije Rusija nacistička Nemačka, ali propaganda kod je tada vođena može da se poredi s ovom. Sada se propaganda mnogo brže, ta meka moć se mnogo brže i lakše sprovodi nego
30. godina prošlog veka. I činjenica jeste da ta priča... A inače, Amerika ne sprovodi svoju propagandu. Ne znam da li je tema sad Amerika, ako ću da pričamo o Americi, naravno da se sprovodi, da fake news postoji svugdje u svetu. Ali ovo je sada već ovdje preuzima izuzetno maha i ta priča u kojoj je u Drugi svjetski rat, među ostalog, Nemačka je tvrdila da, ne znam, su Nemci ugroženi u Češkoj, da su Nemci ugroženi u drugim zemljama, da su Austrijanci u stvari Nemci, pa onda ajmo da ih priključimo sebi. To je slična stvar koja se sada priča sa time da eto Rusija treba zaštiti sve Ruse u širom sveta. Mislim, Rusija bi morala da ide onda i New York da zaštiti Ruse koji žive po New Yorku, pošto ih ima više nego u mnogim zemljama koje oni štite. Mislim, da ne kažem ko sve od tih Rusa koji se pojavljaju na televiziji ima imovinu i čija su deca po Rusiji, pošto postoji ceo spisak i imovine i dece. U Americi, u Americi ili zapadnoj Evropi. I samo dakle, Rusiji. Nije, mislim, ovdje pričamo sada, mi imamo suprotstavljene stavove po raznim stvarima, ali opet da se vratimo na suštinu. Ukoliko Ukrajina ne napadne Rusiju, a Rusija napadne Ukrajinu, onda je valjda jasno ko je tu izazvao rat. Znači, ne postoji opcija u kojoj sada vi dobijate batine, a vi ste krivi što vas neko bije, mislim. Ne, to je poređenje apsolutno neprimjereno i neukusno. Ne misli sad na... Ne misli na vas, nego misli na nacističku nemoću. A, izvinjam se. Da. Dobro, mislim, vidim, toliko ste... Ne vrti se oko vas, zaista neprimjereno i neukusno, pogotovo kad znamo šta se događa u Drugom svjetskom ratu. Znate, to je kad se napada srpski narod, da je genocidan, a jedini koji je doživeo genocid zaista u istoriji, jedini koji nimao SS divizije za razliku od naših komšija. Tako da je to, kažem, i neprimjereno, i užasno neukusno, i perfidno, i kako god hoćete. Ovo se vraćam na suštinu. Dakle, dva su procese u pitanju i neće zavisiti ona od Rusije. Zavisit će od dobre volje s jedne strane Zapada da drži koliko toliko svoju reč, mada oni inače nemaju, da kažem, tradiciju držanja reči. To i mi znamo preko rezolucije 1244 i sve što je napisano tu i povratak određenog broja srpskih snaga bezbednosti na Kosovo i Metohiju, što ostalo mrtvo slovo na papiru. A trebalo da se desi, to je bio uslov prestanka borbenih dejstava 1999. godine, da ne vraćam stvari negde dublje u istoriju gde je Zapad 1000 puta pokazao da prosto reč nije kategorija koja pretranog značaja kod njih. Dakle, ta reč je data 1990. godine u više navrata, prilično jasno da se NATO neće širiti. To jeste bilo nešto što zaista jeste bezbednosni, da kažem, okvir i potreba Rusije da nema NATO na svojim granicama. Da ne otvaramo pitanje zašto NATO uopšte postoji od 90. godine, jer je bio napravljen sa idejom da se suprotstavi istočnom bloku. Kada istočnog bloka više nema, što bi NATO postalo, ali kažem, to je drugo pitanje. I ova druga stvar, druga ravan koja se ne tiče da li će Rusija napasti Ukrajinu i Ukrajina Rusiju, nego da li će centralne vlasti u Kijevu uraditi nešto protivpravno protiv Rusa ili Rusofona. Šta je protivpravno, pravnik, šta je protivpravno ako uradite nešto u okviru teritorije vaše zemlje? Protivpravno je da napadnete ljude. Protivpravno je da donesete zakone koji diskriminišu. Protivpravno je da dajete pravo na jezik. Imate niz stvari koje su među ovom pravo unutrašnje autonomije i tako dalje, to se zna. A koje je pravo unutrašnje autonomije? Pravo narodno samopredeljenje, unutrašnje pravo, takozvano interno, je nešto što međunarodno pravo poznaje. Mi smo to davali Albancima i uvek su uživali to pravo na Kosovu i Metohiju, čak više nego bilo ko. To je norma međunarodnog prava. Jeste, pravo na samopredeljenje Albancima smo davali, ali je centralna vlast bila jedinstvena, policija je bila pod kontrolom ministra, vojska je bila pod kontrolom ministra. Koja zabranim Rusima i rusofonim u Ukrajini da koriste svoj jezik, da imaju slobodu, ja kršim međunarodno pravo. Pa evo pogledajte to saopštenje, pa u tom saopštenju... Upravo zbog toga je krenulo su nemiri 2014. godine. U tom saopštenju koje je sada dato iz Ukrajinske ambasade, vidjet ćete koliko oni kažu da Ukrajinaca priča ruski. I taj Zelenski priča ruski. Znači, nikome tamo nije zabranjeno da priča ruski. Ako hoćemo zaista da pričamo o tome, dakle, to je u suštini jedan identitetski projekat, identitetska konstrukcija koja traja proteklih 30 godina. Ukrajina je dugo važila. Ja sam znao neke Ukrajince koji su zaista sebe doživljavali kao Ruse još na mojim studijama u Francuskoj. To jest Ukrajinke koji sebe doživljavali kao Ruskinje. Hoću da vam kažem, to je sad mnogo zbiljnije. To je jedna... Pa vidite, mi doživljavamo Miloše. Pokušaj stvaranja jedne ukrajinske nacije koja je nevezana za Rusiju. Ajde, ovdje da. I sad možemo da pričamo o ovoj temi još nemožemo. Iz određene ograde. To je nešto što se događa. Daj, nemoj to, Miloše, molim vas. U određenoj meri. Pa nemoj to ispravi. I to je toliko bez veze. Nema nikakve veze sa Srpstvom. Znači, to je uz određene razlike taj proces identitetske izgradnje.
I to je, nažalost, problem i oni imaju svoj problem. I sad ćeš da sprečavaš nekome da ima svoju... Mislim, tu potpuno... Da, nećemo predaleko smo otišli. Ništa, ali ne sme niko ni da sprečava one koji neće da učestvuju u toj izgradu. Ja ne glasam za vas svakako. Ajmo da, evo da. Radi se o istorijskoj istini i o pravu. Ma kojoj istorijskoj istini? Ajte, kad ste pomenuli sada kampanju, hoću pred kraj samo ovog razgovora. Neka govori ruskim jezikom, ali zna se čija je teritorija, gde se nalazi, pod čijom kontrolom, kome plaćaju porez, kome plaćaju carine. Pa ne moguće. Ostalo nam je još samo malo vremena. Unutrašnja politika, kad ste pomenuli kampanju, ja sad preuzimam reč, kampanju. Pa tu će Miloš sada vam objasni sve. Ne, vi ćete da mi objasnite. Prošli put ste mi rekli šta se dogodilo sa vašim konačno članstvom u Demokratskoj stranci. Smatrate li vi sebe i dalje članom DS-a? To ja sam upravo pričao sa Milošem sada. Ja se smijam, on je pravnik. Smeć kod prava. Da, ja moram priznati da imam neki ambivalentni odnos prema toj stranci kao takvoj. Ali kao neko ko poštuje statut stranke, poštuje zakone, poštuje, da hoće da kažem, i ustav ove zemlje, ja ne znam i dalje na koji način je neko mogao da obriše, ne samo mene, ja sam tu najmanje bitan, znači više stotina članova potpredsednika stranke, bivših ministara, bivših poslanika su obrisani iz članstva Demokratske stranke. Prosto neverovatno, ne postoji nikakav. Tako da ako mi pitate da li sam član, ne znam. Više mi to nije ni važno, ali bih volao da ta stranka poštuje svoj statut i ono što mi je u stvari mnogo važno, a to će biti poruka za te ljude koji tamo sede, ne za rukovodstvo, za sve moje bivše prijatelje koji ćute na takvu odluku, da im kažem da zaista mi je žao što sam s njima delio prostor i vreme. Mislim da nisu zasluženi, znači ne zaslužuju da čovek se njima javi na ulici, jer ukoliko ćutite da se tako krši statut, da bi li možda dobili neku poziciju negde, to više nije ta stranka u kojoj sam ja ušao 1997. godine. Da jeste u njoj, da li bi podržali ovo što jeste podržala Demokratska stranka, to je kandidatura Zdravka Ponoša za predsjednika Srbije? Potpuno bi to išlo drugačije. Ja razumijem Zdravka Ponoša i njegovu želju se bavi politikom i ta želja postoji očigledno još iz ranih 2000-ih. On je kandidat, ako dobro razumijem, Dragana Đilasa, odnosno SSP-a. Jutro sam pročitao da je Narodna stranka, kako su rekli, nekom malom većinom prihvatila da njihov član bude kandidat. Znači, potpuno jedno, ne znam mi samo što da vam kažem, naravno da za mene on nije kandidat koga bi ja podržao. Zašto? Oni smatraju, pa ima puno razloga, ali ne bih da ja sad pričam o tome, mislim, stvarno više neka, nisam ni čuo da je čovjek izašao da kaže, prihvata on tu kandidaturu, da čuje neki program, plan, kakav odnos ima prema stvarima koje se tiču svih građana Srbije, prema problemima, da li će to biti neka populistička priča, neka konkretna priča, ja bih to volao da čujem pre svega. Imam problemi sa kandidaturom za gradonačelnika od strane Vladete Jankovića. Jako interesantno kako su se rasporedili ovi DSS kadrovi, što sto u Narodnoj stranci, što su sad ovamo Vladete Janković, što je Samardžić kod Dveri, što je sad Miloš Jovanović, ispada je u stvari DSS rasadnik najboljih kadrova. Ovo je što je za mene neprihvatljivo. Ajte, da mi kažete šta mislite o toj kandidaturi, Vladete Janković za gradonačelnika? Pa ne, to ne bih mogao da podržim, ali bukvalno nikada. Znači, nikada. Znači, nikoga iz tog DSS-a koji je govorio da treba napraviti sanitarni otklon od demokrata, nikoga od tog DSS-a koji je imao razumevanje za crvene beretke i njihov protest, nikoga iz DSS-a koji je podržao Tomislava Nikolića javno u drugom krugu izbora 2012. i omogućio da se dešava ovo što se dešava, a naravno spinom se prebacuje to na Borisa Tadića. Znači, sve one koji su bili protiv Borisa Tadića u tom trenutku nikada ih ne bi podržao, a ima veći sentiment odnosno Zorana Đinđića, to tek, verujte mi, ne bih sebi dozvolio, pa makar se ne bavio tim poslom nikada. Vrlo kratko. A ovo je potpuno legitimno, imamo prosto različite ideologije, ali greške za Vladetu Jankovića, uz dužno poštovanje prema profesoru Jankoviću, on ideološki u suštini nikad nije bio DSS i zato je, čini mi se, na pravom mestu. Dakle, nije ovo nikakva kritika, prosto je tako bilo. Mislim da ima neku ličnu lojalnost prema Vojislavu Koštunicu, ali politički nikad nije bio ono što smo suštinski mi. Tako da mi mogli bi se da me to baš iznenađuje, Miloše. On je bio vedeta DSS-a kad ste bili mali spalube. Moramo na reklame, pa ćemo posle na ovo uključenje koje mi govore iz režije, posle reklame. Veliki spalo. Inače, ovo za Ukrajinu, kažem, mislim da nije to tako izvesno. Postoji rizika, ali čini mi se da to neće ići baš tim tempom.
ni Rusi nisu potpuno naravili sebe. Dobro, vratili ste se sad na tu temu. Ajde da vidimo samo što su rekli naši gledalci. Nemamo vremena dalje da se bavimo tom temom. Evo šta misle naši gledalci koji su se javili. Dakle, ko gura svet na ivicu rata? Amerika 84% i 16% njih kaže Rusija. A da, zašto niste stavili ovaj Ukrajinu i Rusiju? Zašto Ameriku? Zato što jeste to glavna polemika. Dakle, da li Amerika gura Ukrajinu u taj sukob sa Rusijom ili Rusija? Pa ne, zato što da je Amerika dala pozitivan odgovor na pismo i upit Rusije, stvar bi bila već mnogo olakšana. Zašto bi Amerika dala pozitivan odgovor? Dakle, da ovo jeste zaista na neki način. Pa dobro, a zašto onda... Zato što NATO može da odlučiš pobeći da primi. Nema gazdu u SAD-u, naravno. Hvala vam na ovom razgovoru.